Kada se spomene neka tužna prošlost, svi najčešće pomisle na Naruto ili nekog takvog lika. Međutim, za danas sam vam spremio jednog lika koji je i posle svega što je prošao nastavio da sa osmehom juri ka svojim snovima radi ispunjenja istih. Naime, reč je o našem svima najdržem perverznom kuvaru Sanjiju iz One Piece-a. Veliki pozdrav ljudi, Vaki ovde, a vi gledate moj novi video. Sad, pošto znam da prvenstveno Phaeton, a kasnije i dosta vas, nije stiglo do tog drugog dela njegovog backstorija, ispričat ću razvoj njegovog karaktera pre tog time skipa, a za deo posle time skipa ću samo površno reći bez ikakvih spoilera. A u slučaju da je neki spoil neophodan, upozorit ću vas sve da preskočite taj deo klipa ukoliko niste gledali One Piece. Sanji je jedan od najstarijih članova posade Straw Hatsa i verovatno njihov četvrti najjači član odmah posle Luffya, Zoroa i Jinbea. Od početka serije predstavljen nam je kao lik koji uvek ima osmeh na licu i retko kada je bio ozbiljan. Naravno, u sve to da nadodamo da je jako perverzan, međutim, iako je tako, iza tog njegovog osmeha krije se verovatno najkompleksnija prošlost u cijelom ovom animeu. Sanji je kao jako mali ostao bez igde ikoga i izgubio ili se odvojio od svega do čega mu je stalo da bi mogao da se posveti ispunjavanju svog sna da postane kuvar i nađe All Blue. Međutim, ovo ću spomenuti, iako ne znam da li možda se uvrsti u spoil, ali ja iskreno smatram da i nije neki spoil. Naime, reč je o tome da je Sanjijeva porodica bila previše okrutna prema njemu i nije mu dozvoljavala da se bavi kuvanjem. Jedina osoba koja je bila na njegovoj strani bila je njegova majka i još jedan član porodice. Ali na njegovu veliku žalost, njegova majka je preminula i više nije postojao niko ko je mogao da mu pomogne i od tada njegov život se još više pretvara u pakao jer su ga ostali članovi smatrali sramotom i mučili ga svakodnevno, nakon čega je uz pomoć jednog člana porodice uspeo da se izvuče i pobegne iz tog pakla. Kad smo to završili, možemo nastaviti sa ovim prvim dijelom backstorija, jer u tom dijelu prvi put vidimo njegov karakterni razvoj. Kad kažem prvi deo, to je ono kada je sa Zephom, to je s onim dekicom, završio na steni, a ono što je prethodilo njihovom dolasku na stenu već znate, a ja ne bi da dužim toliko video. Kada je završio na toj steni, sve njegove nade i snovi su upali u vodu i zbog toga su sva njegova pomešana osjećanja preovladala u mržnju prema Zephu iz već poznatih razloga. Kada je pokušao da ga ubije, ispostavilo se da je po prvi put nakon napuštanja kuće dobio osobu koja ga je podržavala i koja je čak bila spremna da umre za njega. I tu, iako je još bio dete, Sanji dobija veliki karakterni razvoj. Nakon što se pridružio Straw Hatsima, dobio je još ljudi koji su mu postali veoma dragi i sad treba da krene taj drugi deo priče koji neće sadržati spoilere, već samo uopšteno ću pričati o njemu. Iako bi zaista dosta bolje bilo da nešto spoilujem, ali eto, neću da uradim to. Zbog određenih razloga, Sanjiju je jedna mnogo veća sila od samih Straw Hatsa pretila svima što mu je drago. Od tog jedinog preostalog člana porodice kojeg je voleo, do posade, pa čak i do tog dekice Zepha. U tom delu dobijamo posle dugo vremena veliki karakterni razvoj, jer se u tim epizodama mogla jasno vidjeti bol koju je trpeo da bi zaštitio ljude koji su mu važni. I čak je škodio sebi da se njima ništa ne bi desilo. I sada postoji deo priče koji zaista još tužniji i zbog kojeg zapravo Sanji dobija taj veliki karakterni razvoj u ovom drugom delu priče i pada u depresiju, ali u ovom videu ne želim zaista ništa da vam spoilujem. Koga bude zanimalo, mogu mu to reći ili mu napisati šta se to zapravo izdešavalo i lepo sa spoilerima ispričam ceo njegov backstory koji je jedan od razloga zašto ga najviše i gotivim iz cijelog serijala. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da ste vi uživali, potrudio sam se da bude što kraći, a da što više stvari obuhvatim, a mi se vidimo u nekom mom narednom, još u sranijem videu, a do tada veliki pozdrav ljudi. Da, ceo ovaj video je za Phaetonovo takmičenje, da se zna zašto sam ga uopšte pravio ja.